Hajde mi da vidimo kako nam izgleda realnost i ovo nedeljno jutro kroz naslove iz digitalnih medija. Kako može bednica, a zločin je psihološkinja, oštri komentari na Patrijarhov govor, kako je vlast reagovala na protest protiv nasilja, podsmevanje Ane Brnabić i politizacija građanskog nezadovoljstva, paralelna stvarnost medija u Srbiji, laži, etiketiranje i targetiranje, međunarodni samit protiv abortusa u Beogradu, kakve mogu biti posledice. I to su samo neki od naslova i neke od tema koje analiziramo sa našom gošćom ovog jutra, Tatjanom Macurom, predsjednicom udruženja Mame su zakon. Draga Tatjana, dobro jutro, hvala vam najlepše što ste moja gošća ovog jutra i mi smo, kao verujem i mnogi gledaoci ovog jutra, komentarisali i ove cene i kako se uopšte živi sa svim ovim cenama, a platama koje su ostale iste. Ja sam zaista zabrinuta, obzirom da inflacija ne pogađa samo ovaj deo koji se odnosi na to kako ćemo da se prehranimo. Inflacija je pogodila i mnoge druge delove našeg života, kao što je recimo zakupnina. Tako da zaista sam najiskrenije zabrinuta kako većina naših građana u stvari krpi kraj sa krajem u ovom trenutku. Sad ono što vas je pogodilo i zabrinulo jeste i naša prva tema ovog jutra. Nova.rs donosi naslov Kako može bednica, a zločin je psihološkinja. Oštri komentari na Patrijarhov govor. Na društvenim mrežama se pojavio snimak na kome Patrijarh Porfirije govori o senzitivnom jeziku, obraćajući se nekome sa jadnice. I da vam mi ne bismo prepričavali, hajde najbolje da vidimo samo deo tog snimka koji od juče kruži društvenim mrežama. Kako bih, vrištao bih od muke, kad vidim jadnicu koja menja teze, pa kaže, pa zašto nisu brinuli se o ženama, žene su ugrožene? Pa jesu ugrožene. Svi smo ugroženi. Od tebe, bre, bedo, jedna. Jer si došla na jasve i prodaješ maglu, bre, kao da svet postoji od tebe. Kaže, bune se protiv zakona o jeziku, o senzitivnom jeziku. I onda, menjajući teze, kaže, pa ne vode računa o tome što su žene ugrožene, pa sad ste poredili. I ovo je samo 50 sekundi video snimka koji se pojavio juče na društvenoj mreži Twitter. I Tatjana, kako ste vi reagovali kada ste videli ovo? Ja sam toliko bila neprijatno iznenađena da ja zaista nemam reči kako bih objasnila sve ovo što smo mi čuli. Prvo, sam ambijent u kom se o ovome govori, dakle, puna sofra ispred Patrijarha Srpske pravoslavne crkve u kojoj on očigledno ne osjeća da ga neko uopšte snima. Znači, osjeća se dovoljno slobodno da može da izgovara to što izgovara i čini mi se onako puna srca i pune duše, bez problema, onako dosta pitko izgovara rodno senzitivnim jezikom jadnica i bednica. Negde možemo da procenimo, i to smo negde i dobili kao informaciju, postoji veći snimak u kom on u stvari apostrofira i govori isključivo o jednoj osobi, a to je Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti, da se ovaj, dakle, njegov govor, da se ovaj njegov govor u najvećem, dakle, to je ono što sam ja takođe pročitala na Twitteru od onih koji su imali prilike da pogledaju ceo snimak, a ne samo isečak, što stvar čini gorom. Dakle, on targetira isključivo i samo jednu ženu. Međutim, i ovaj sam deo koji smo mi imali prilike da pročitamo, da pogledamo, vi ne možete drugačije da shvatite nego da svaka od nas, da li smo mi političarke, da li smo mi doktorke, da li smo mi pravnice, ukoliko želimo da se tako izjasnimo, u njegovom svetu bit ćemo jadnice i bednice. I bez problema će izgovoriti to jadnice i bednice, rodno-senzitivnim jezikom koji mu toliko smeta, a uopšte mu neće predstavljati problem da nas optuži istovremeno što želimo rodno-senzitivnim jezikom da se naša zanimanja i naše aktivnosti na pravi način prepoznaju. I ja sam i juče, dakle, imala svoju reakciju, da kažem, na društvenim mrežama i izgleda da je Patrijarhu sasvim prihvatljivo da žene naziva jadnicama, bednicama, da ponovim, ali mu je jako teško da izgovori da je neko pravnica, psihološkinja,
doktorka, političarka, aktivistkinja, poverenica. Dakle, to je za mene bilo juče više nego šokantno. A druga stvar, dakle, još jednu stvar smo zaboravili da prokomentarišemo, čini mi se nekako svi juče na društvenim mrežama. Ovo vam kažem inače iz ugla vernice. Ja sad hoću da vas pitam, upravo to razmišljam. Ja se izvinjavam ukoliko je ovo previše privatno pitanje i ulazimo nešto što vi... Ali ja pokušavam od vas da dobijem odgovor da bi pomogao sebi, evo, pravo da vam kažem. Kao neko ko veruje, ko je deo, ajde kažemo toga, Srpske pravoslavne crkve, neko ko je u pravoslavlju. Kako ste vi iz tog ugla reagovali na reči prvog čoveka Srpske pravoslavne crkve? Iz tog ugla sam upravo i reagovala kao vernica, kao deo njegove pastve. Dakle, on se nalazi na poziciji poglavara Srpske pravoslavne crkve. Kada se ovako obraća bilo kojoj od nas, on se obraća i delu svoje pastve koja deli mišljenje da rodno-senzitivni jezik ne može na bilo koji način da ugrozi bilo koga u Srbiji. Može samo da ojača i osnaži one žene koje su danas visoko ugrožene u našem društvu. I pre ove izjave, i ja i mnogi drugi komentarisali su to da Srpska pravoslavna crkva i njihovi najviši predstavnici veoma često se bave onim što ja evo narodski mogu da nazovem glupostima, odnosno rodno-senzitivnim jezikom u ovom trenutku. Dakle, to nije glupost, ali iz ugla, odnosno u odnosu na to kakve mi probleme imamo u društvu, ovo možemo smatrati problemom koji nije tako nekog visokog značaja. Dakle, da se Srpska pravoslavna crkva i patrijarh srpski nije ni jednog trenutka osvrnuo na porast broja femicida u Srbiji. Mi smo na polovini maja, 18 žena je ubijena. Dva masakra su takođe se dogodila u Srbiji. Da isto nemamo nikakve komentare, tačno je da se pojavio ispred osnovne škole Vladislav Ribnikar, ali da smo imali bilo kakve poruke podrške porodicama, neke javne govore, utice koje oni imaju, opet ponavljam, je izuzetno velik da je izašao negde u program, da se obrati naciji, da se na bilo koji način pozabavi prevencijom nasilja. Mi to, nažalost, nismo mogli da čujemo, a ovaj snimak, takođe, za koga znamo da je napravljen u poslednjih, recimo, dva dana, znači ovo se dešava sada, nije ovo snimak izvučen od pre dva meseca, pa da kažemo, tako je, da pa kažemo, aha, dobro, to je mu neko sada podmeće. Ne, ovo je snimak koji je načinjen pre samo dva dana, mi smo još uvek u periodu žalosti, čime se poglavar Srpske pravoslavne crkve u ovom trenutku bavi? Čime želi da impresionira prostotu? To ja tako vidim. Na koji način on, dakle, ti ljudi možda koji sede zajedno sa njim za tim bogato popunjenim stolom, a evo, pričali smo malo prije o cenama i o tome kako se zaista živi u Srbiji, da li ga oni posmatraju sa divljenjem i uvažavanjem i smatraju da je ispravno to što on govori, da tako nepodeljeno širi mržnju u tom, da kažem, uskom krugu njegovih poštovalaca u tom trenutku, ili mu je neko ipak ustao i rekao, znate, među ovim ženama koje su pravnice, psihološkinje, doktorke i tako dalje, ima i vernica. Pa možda ipak da pozabavite se time da nekoga ne uvredite i iz vaše pastve. Jer nije tačno, recimo, da su žene koje su se pobunile, da su ateistkinje, da su agnostici, recimo, pripadaju negde nedefinisanom tome da li su vernice ili ne. Dakle, to nije tačno. Ovde je zaista bila, ja sam čini mi se možda prva istakla to da sam vernica. Upravo zbog toga, zato što znam da je veliki broj... Ja vas slušam pažljivo, sad pomenuli ste Brankicu Janković, sad imamo i njeno reagovanje, ali pa ajde, moja slobodna... Zato što ona nije direktno bila prozvana u tom isečku koji se pojavio, ali mi smo to među vremenu saznali. Veliki broj žena sa kojima sarađuje upravo pomenuta gospođa Janković, da ja znam, da smo ih imali kroz program, su žene koje su vernice, koje žive... Ma to je čak i neupitno, dakle... Ma znam nego, mišljam. Da, dakle, prvo, institucija, nezavisna institucija Poverenice za zaštitu ravnopravnosti je jedna od naših, možda i najaktivnijih nezavisnih institucija. Meni je samo žao, zaista, što građani Srbije nemaju mogućnost da se možda bolje upoznaju sa radom ove nezavisne institucije. Onda bi možda znali
da ova ista institucija se bavi recimo radnim pravima u visokoj meri. Vi kada biste mogli, a možete, odete recimo na sajt poverenika za zaštitu ravnopravnosti, pročitate izveštaje i onda vidite u stvari čime se bavi ta institucija. Ma mi smo toliko puta... Dakle, rodno senzitivni jezik u okvirima rada i nadležnosti ove institucije je toliko jedan mali deo njihovih aktivnosti. Evo samo kroz naš program koliko je žena na selu se pokrenulo da rade, žene na selu, žene koje rade na nesigurnim poslovima, žene koje žele da se ostvare kao majke u Srbiji, ljudi koji gube poslove na neke nefer i nekorektne načine. Samo da ne ostanem dužan i reakcije. Znači, reagovala je, kao što smo rekli, poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković. Ona kaže, između ostalog, da duboko su ponižavajuće i uznemiravajuće reči koje su se pojavile u javnom prostoru, kojima se žene nazivaju bednicama i jadnicama, posebno jer ih izgovara Patrijarh Srpske pravoslavne crkve. Dodatno zabrinjava što takve reči dolaze u trenucima izuzetno teškim za naše društvo, u kojima smo se suočili sa dve velike tragedije i kada nam smrtno stradaju najranjiviji u društvu deca i žena, stoji između ostalog u saopštenju Brankice Janković. Sad ja hoću samo da za kraj, kada je reč o ovoj temi, da vas pitam, aj sad drugu stranu da sagledamo. Znamo koji je uticaj Srpske pravoslavne crkve i ja verujem da ste i vi razmišljali o tome koliko će ljudi nakon ovog snimka reći, e pa jeste tako, sve u pravu si. U pravu ste što ste rekli. Ja kažem, to je podilaženje prostoti. Dakle, takođe Srpska pravoslavna crkva, i to ne treba da zanemarimo, ima i one predstavnike koji se nisu ovako ponašali u javnom prostoru, koji se ne nalaze možda na tako visokim pozicijama moći kao što je pozicija patrijarha Srpske pravoslavne crkve. Sticajem samo neobičnih okolnosti, to jutro sam gledala, juče ujutro sam gledala jutarnji program na RTS-u kada je gost bio otac Stevan Jovanović, koji je sa toliko toplih reči, toliko pun empatije govorio o dva masakra koja su se dogodila u smislu da kako treba pružiti podršku našoj omladini. Govorio je o svom ličnom iskustvu i odnosu sa svojim detetom. Dakle, nije svaki sadržaj koji dolazi iz Srpske pravoslavne crkve ovakav osuđujući. Daleko od toga. Dakle, ja u najmanju ruku u ovom trenutku kao vernica očekujem da se Patrijarh Srpske pravoslavne crkve izvini svima. Prvo zato što je potpuno neprimereno da neko ko po osnovnom delovanju ove, da kažem, institucije bi morao da širi mir, ljubav i toleranciju, da to ne čini i da to se dešava samo ako zna da su zaista svetla reflektora uperena u njih i onda ćemo se impresionirati time što nam je patrijarh moderan i sluša Azru i ne znam nija kakvi su sve, da kažem, i mene njegovi, da kažem, afiniteti zaveli, da možda poverujem da će se na čelu Srpske pravoslavne crkve naći neko ko ne mrzi žene. Dakle, zaista sa njegove strane očekujem jedno iskreno izvinjenje i apsolutnu promenu ponašanja, bez obzira da li je to njegovo obraćanje u javnosti dovoljno javno, u smislu da će biti preneto putem medija, ili je ipak za neki zatvoreni krug ljudi u kojem će se ovakvi narativi plasirati. Kažete, očekujem iskreno izvinjenje. Mislite da ćete dobiti iskreno izvinjenje? Ja prvo očekujem izvinjenje i nadam se da će da zaista razmisli... A šta izvinjenje može da promeni? Prvo da kaže da je potpuno pogrešno to što je izgovorio. Prvo to. Dakle, mi moramo da se naučimo da osjećamo stid zbog stvari koje radimo u javnom prostoru. E, tu ćemo sada pređemo na sledeću temu. Naučimo se stidu zbog stvari koje radimo u javnom prostoru. Nedeljnik, portal Nedeljnika donosi tekst sa naslovom kako je vlast reagovala na protest protiv nasilja, podsmevanje Ane Brnabić i politizacija građanskog nezadovoljstva. Naime, dok je veliki broj građana protestovao protiv nasilja na ulicama Beograda, predsednica vlade Srbije Ana Brnabić vodila je rat tvitovima, piše Nedeljnik. Najviše pažnje izazvao je njen tvit. Mnogo nas je više, još malo pa ćemo na Gazelu, u kojem je napravila fotomontažu koju čine ona, predsednik Srbije i ministar financija. I ovo je takođe nešto o čemu govorimo od juče ujutru, zapravo od petka uveče. Takav je razvoj situacija kod nas posljednje dva dana da meni samo preostaje pitanje, a kako ste se osjećali kada ste videli onu fotomontažu? Zapravo prvo fotografiju predsednika koji se požalio da nije dobar kada je reč o tom fotomontiranju, ali eto ima
neko ko je dobar pored njega, to je premijerka i onda stiže fotografija, a nakon toga i objašnjenje premijerke, gde ja nešto nisam dobro pročitao to izvinjenje. Da, pa nisam ga, nažalost, pročitala ni ja baš najbolje. Ja sam, predstavljajući, da kažem, predloge mera u prevenciji nasilja, između ostalog, govorila o tome kako bi u školu morao da se uvede predmet empatija. Ja mislim da sve ovo što se dešava u poslednjih nekoliko dana samo govori u prilog toj činjenici. Nama jednostavno nedostaje empatija. Ne mogu to jednostavnije da objasnim. I kada vidim kako se poglavar Srpske pravoslavne crkve poneo juče i kada vidim kako izgleda taj tvit predsednice vlade, ja ne mogu da ne zaključim isto, ni jedni ni drugi nemaju osjećaj empatije. I mogla bih da ponovim što su verovatno svi vaši jučerašnji sagovornici i ovde na ovoj televiziji, na mnogim televizijama, na društvenim mrežama, dakle, reakcije su zaista bile primerene onome kako je taj tvit izgledao. Dakle, volela bih da vidim zaista da počnemo svi da razmišljamo o tome kako se i na koji način obraćamo u javnom prostoru. Da li će to biti predsednica vlade, predsednik države, vi Danilo, ja, svi da počnemo da razmišljamo kakav je naš uticaj na to da stvorimo društvo koje je nulto tolerantno na nasilje. Zašto kažete na mnogim televizijama, mislite na N1 i televiziju Nova? Pošto komentare na ovaj tweet juče sam... Nisam, ne pratim, dakle, da kažem, verovatno je rekao bilo možda tema, ali da budem najiskrenija, dakle, nisam... Istina, nije na ovaj način, pošto sam juče pregledao programe svih drugih televizija, tako da nije. Kad smo već kod toga izveštavanja, N1 se bavi upravo tom paralelnom stvarnošću koju živimo, paralelna stvarnost medija u Srbiji, laži, etiketiranje i targetiranje. Kako se vi informišete? Evo, na primer, o tome sam razmišljao juče ujutru, pa i danas, pravo da vam kažem, u petak uveče, na primer, stanovnik Loznice ili stanovnik mog Priboja, gde nema SBB-a, nema Total TV, gledajući televizije koje su mu dostupne, pa plašim se da je daleko od stvarne slike stekao šta se dešavalo u Beogradu, a da nije vešt na društvenim mrežama da ne prati te kanale. Ako mene pitate kako se informišem, ni ja ne gledam baš nešto posvećeno televiziju, ne gledam ni jedan program ili kanal posvećeno, neke uopšte ne gledam. Pink ne gledam uopšte. Ali plaše li vas se ti tonovi i poruke? Sad kad već smo govorili o empatiji i o tome kako treba negde da naučimo da razgovaramo, da komuniciramo, sve dalje smo od dijaloga. Čujemo targetiranje, etiketiranje. Juče ujutru se najstrašnije stvari mogle čuti na dva jutarnja programa. Da li vi zaista mislite da neko shvata ozbiljno ljude koji prelaze iz jednog studija u drugi, a njih ima recimo nekih desetak, koji koriste taj red, a oni će impresionirati čak i gledaoce tih televizija? Da neće neko ko posvećeno gleda ili čeka ili prosto drži kanal uključenim reći, Bože, ovo što izgovara Dragan J. Vučićević je nešto sa čim se ja apsolutno slažem, mislim da baš tako treba da se nastavi. Dakle, ja, kako da kažem, ajde da probamo da zaista verujemo da naši građani mogu da procene bolje i više. Sa druge strane, dakle, postoji tako jedna strašna podeljenost. Ja uopšte se ne negiram, ne gledam, odakle bih počela, prosto mi je neverovatno da neko sebi dozvoli da tako izlazi u medije i da na taj način se obraća bilo kome. Dakle, posledica toga, odnosno, zašto je uzrok, zašto se ovaj narativ ovako kreirao u poslednja dva dana, jeste neočekivano prisustvo ljudi na protestima koji su se dogodili dva petka za redom. I najmanje što očekujem od bilo koga ko se nalazi na vlasti jeste da tu poruku dobro razume. Dakle, građani Srbije ustali su protiv nasilja. I ova država koja je očigledno imala određene karike izuzetno slabe, gotovo pa prekinute, kao što su sistemi obrazovanja, socijalne zaštite, zdravstva i tako dalje, počele su te karike da pucaju. Građani na to reaguju. Oni traže rešenja. Ne traže da kada izađu na ulicu da se bore protiv nasilja, tražeći neka
rešenja da se to nasilje suzbije, da se preveniraju potencijalne opasnosti koje mogu da postoje od ponavljanja određenih masakara i tako dalje. I vi ste upravo kao izvora nasilja, kao jedan problem povećanog nasilja videli i medije. Jedan od predloga kada je reč o udruženju Mame su zakon jest da pravila koja važe za elektronske i štampane medije moraju da se negde primene i kada je reč o obaveštavanju, informisanju putem interneta i društvenih mreža. U kojoj meri mislite da upravo i ta paralelna stvarnost medija i sve ovo o čemu pričamo kada je reč i o internetu uticalo na trenutno stanje u društvu u kome se nalazimo? Najviše su uticali mediji, naši građani, bez obzira na to kakve su naše sklonosti, kao da kažem pripadnicima mlađe generacije, i te kako gledaju televiziju i naravno da sve ono o čemu smo malo pre govorili, posebno evo kada se osvrnemo na to da postoje neki delovi naše zemlje u kojima nemate pluralizam, ne postoji mogućnost da čujete neko drugačije mišljenje, onda je naravno da je tu uticaj medija značajan što se vidi po rezultatima na kraju krajeva na izborima, dakle, jer nemate recimo dovoljno prisutne opozicije koja može da predstavi svoje programe, način na koji razmišlja, koji vidi Srbiju, kada nema ni dijaloga i tako dalje. Tako da uticaj medija je svakako najveći i nikako nije zanemarljiv. A što se tiče interneta, dakle, to je nekako prostor za nove generacije, naše generacije, ali i za ove buduće generacije. Ja sam recimo, evo, jutros, naravno, prvo što jutarnju kafu, da vidim šta ima na tom Twitteru, da pročitam informacije. Čini mi se da je Janko Baljak izbacio informaciju, odnosno pustio post o tome da je na Pinku u toku noći Željko Mitrović najavio za gašenje zadruge i tako dalje. A znate šta mi je privuklo pažnju? Taj video je pušten negde oko 2 ujutru, recimo. Ja sam ga pogledala negde oko 8. To nije period kada je povećena aktivnost, jel tako, boravka na društvenim mrežama, uopšte na internetu i tako dalje. Šta mislite koliko je bilo pregleda? Pa, ajde sad. Znači, to je 2 ujutru do jutru negde oko 8. Pa 50.000. 94.000. Zapisala sam stvarno, zato što mi je bilo to jako zanimljivo da sada izgovorim. A znate koliko je ljudi preplaćeno na kanal Zadruga na YouTube? To sam znao brojku, zaboravio sam. 400.000, je li tako? 2,2 miliona. 2,2 miliona. Malo je i do nas. Hajde, pa malo je više do nas. Malo je i do nas. Dakle, ako je neko otišao, zato što je željan sada da dobije informaciju da li će kanal koji inače prati vrlo redovno i posvećeno nastaviti da se... odnosno da li će program koji redovno i posvećeno prati nastaviti da se plasira. Znači, u toku noći, kada verovatno većina ljudi spava, 94.000 ljudi je otišlo da pogleda da li će se nastaviti Zadruga. Sa druge strane, taj kanal redovno prati 2,2 miliona građana. A takođe jednu stvar zaboravljamo. Je li nam stvarno samo Zadruga, Parovi i Farma, nešto što, da kažem, su onako najčešće pominjani formati realitija najproblematičniji? Ima jedna realitija ide na drugom programu RTS-a. Skupština. Da. Pa čekajte, a Provodadžija, a takvi sadržaji? Znate, koliko ima takvih emisija? Dakle, mi moramo da se dogovorimo, zašto sam pomenula ove brojeve? Svako danas treba da donese odluku kakvo društvo želi da vidi. Ovim pregledima, vi šaljete poruku proizvođačima takvog sadržaja da to treba da se nastavi. Znači, našim klikovima kreiramo što gledamo. Moja mama, vaša mama, vaša prijateljica, moja prijateljica koja je možda znatiželjna da gleda, ne možda da se ona poistovećuje sa tim sadržajem, nego gleda, eto tako, zanimljivo je i želi da isprati te fenomene i tako dalje. Znači, nemojte da gledate, pa će onaj ko treba da dobije poruku da taj sadržaj je nepoželjan i razumeti poruku da je taj sadržaj nepoželjan. Klikovima sve kreiramo, što kaže juče kod nas Raša Andrić, reditelj, moramo krenemo od nas. Za početak može i dobar dan, komšija. Hvala vam najlepše, dobro jutro, još jedno, draga Tanja, hvala vam najlepše što ste se pokrenuli sa nama ovog nedeljnog jutra. Tatjana Macura bila je moja gošća.